Evo nas posle dva meseca na istom mestu, samo različitim povodom. Pre dva meseca smo ovde najavili početak radova na čuvenoj, najstarijoj gradskoj fontani, fontani kupanja ili ti čuvenoj i nama znanoj kupačici. I najavili smo početak radova, a danas hoćemo da zajedno uživamo u ovom žuboru vode, jer je fontana, kao što smo i obećali, proradila za Smederevsku jesen i bit će puštena. Već je puštena u stvari. Kad smo radili fontanu Parnjaču, to je bila prva fontana, tad smo rekli da će jedan od osnovnih zadataka ove moje ekipe, ljudi koji rade i mog tima, biti da sve fontane, sve česme u gradu vratimo Smederevcima, jer prosto to su mesta okupljanja gde su se ljudi svojevremeno družili, odrastali, padali su prvi poljupci, lepe stvari su se događale, tako da prosto smo imali obavezu da i mladim generacijama to ostavimo, da i oni imaju ta mesta okupljanja. Fontanu Parnjaču smo zaista ukrasili jedan deo grada i ona zaista okuplja veliki broj naših građana i lepo je mesto za druženje. Ovde smo danas tek pustili fontanu, tako da se nadam da će ona i tekako ukrasiti ovaj trg, jer ovo je najstarija fontana koja je napravljena još 1958. godine. Ja sam mnogo srećna, nastavit ću i dalje da radim na svim fontanama, ne samo u gradu, i mogu odmah da vam kažem da sledeća fontana koja će se raditi je fontana na Carini, koja nikad nije proradila. Ona je vrlo važna, svaki deo grada nam je važan, ali ćemo takođe proširivati fontane i sela zaslužuju da imaju fontane. Tako da će vrlo brzo biti neka fontana i u seoskoj mesnoj zajednici. Ovog puta bih iskoristila priliku da vas pozovem, pošto je najčešće pitanje bilo pitanje Grand kafane, koja je najstarija kafana napravljena davne 1929. godine, i to je bila jedan od najluksuznijih hotela ne samo u Smederevu, nego u čitavoj Srbiji. Naši konobari su išli da služe na Kolarcu kad su bile neke svetkovine, tako da znači da je ona, da je tad bila na zaista visokom glasu i lepo je radila. Ona je poznata i eto, lepo je i da pomenemo po kuvarici koja je imala 130 kilograma i koja je bila, kažu, šetajuća reklama za ovu Grand kafanu. Ja vas pozivam sad da uđemo, malo smo uspeli da je preuredimo, da promenimo rasvetu, da vidimo u kakvom je stanju, i ona, mogu vam reći, vrlo pristojno izgleda u ovom trenutku. I evo, sad najavljujem da ćemo vrlo brzo Grand kafanu vratiti Smederevcima, jer to je želja svih građana. Da napravimo, da imali dobar